Πόσο σήμα μου είμαι, πάνε και μισχά δει τάρος και μου στήμα τη Call of Duty 2 μίσου μπροϊ σέντομ ήλι τίμαγκα πόσο λιο μίσια ούρουσι, παχάδε να πότσο. Δάξει σαν τρέμα να σαν τρέκα μου δά ουκίτα, ουέ πόσο είναι μίσι είμα σναϊπέριστε, είμα σλάβε κόρα στάπαντα, ή μίσι μου από πρέι πούτ κορίστητη μπαζούκου, pa sad ćete da vidite šta se sve dešava tokom misije. Dobili smo ovu lošu pušku i šta imamo po drugo oružje, pištolj. Vidim kako se zove TT-30. Baš. Ovdje je Vladimir, bacit ću sad tamo bombu da, da ih nas nese. Okej. Brate, nije stigao baci bombu. Ali sam ih oduo. Bacit ću i tamo jednu. Maksimum. Idemo gore. Dimitri i Vladoje. Vladoja! A ovaj koji treba da bude mrtav. Vanja! Zašto ja? Sad čutim sad što će pričati. Save game. Desi, da ti odavde negdje je pripunac. Evo ga. Vratim te. Iz prve pogodi. Ovo je bio klip. I uskoro već treba počne rokanje. Samo pobacam bombe tamo. Zašto ovdje bomba? Su ja sam ih razdao, osim njega. I njega. Ode dole. Au, neprecizne puške. To je rekao biologija. E, dobio sam bombe, što će mi, i sad jako trebat će mi ove bombe. Izvinite, nešto je ubogova. Nema vese. Pobili se. Koristit ću nemački snajper. Ko je pao mrtav, ljudi? Hello? Ovaj. Nemoj mi dati tu lošu. Dest. A sad ih nema. Znači, oni trebaju da ulaze unutra dole i da dolaze vamo, a mi da ih rokamo sa svih strana i... Zašto ovaj retardiran Rus tu baca bombu? Inače, sljedeća epizoda je u Britaniji, kao što sam rekao. Pa nije loš ovaj sniper zapravo. Ti. Zašto se dereš? Ti? Okej. Skinuo sam ga. Šta? Trebao je da padne.
U mojim proračunima ovdje treba da padne. Ali okej. Ti? Ko je umro? Daj to. Ti? Ovdje za sad još niko ne ušao. O, još jesu. Ti si gotov. Evo, ovo je već spao. Ali, oduo sam ih lagano. Padi dole. U, dvojicu sam ranio. Jedan put. Crk. Op, ovo je u dvoje da si ušlo. Tako. Puni, puni pušku. Ti si gotov. Ti. A dakle? E, to, to, druže, to! Dosta se bušaki to! Čekajte da se hilujem. E me, ti! Mrš. A, dakle? A, ne. E, odavde mislim da ga mogu pogoditi. Eno ga ono vozilo što treba da se raznese. Čekajte da skinem i trnes. Dajte sekundu. Uskoro završavamo misiju. Ubi me. Ne. Bio game save? Nije. Evo sad će opet ovaj. Piu! Help! Evo ga. Gotov. Aha, evo ga. Ti si gotov. Ti... zašto se dereš tank? Tu gotov. Neka tamo bombe. Eno goniti. Ne! Još jedan je niknuo. E, ima pištolj. Bazooka! Ajde! To, nazvao sam te. Daj mi ovo. Ne, ovo. Ne, lo naše. Daj mi našo oružje brzo! Ne, ne, mačka oružje! Nešto mi brzo... Evo ga daš.
Njega se skinuo! Ja, kuku, sad se završava uskoro misija. Znači, ova misija traje negdje oko 10 minuta. 10 minuta. A sad se povlačite. E, ti ćeš biti razred. Mi ćemo da pobedimo! Tum, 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 tum. I izvršava se misija. Sad će ovi da se vrate. Nisu se vratili po prvi put. Ok, vama ako se svidjela ova epizoda, ostavite obavezno like, share, subscribe. A mi se vidimo u nekoj od daljih videa. Pozdrav!